Pa Gospod sa svima vama, neka Gospod blagosilja u novu kalendarsku godinu, neka vas čuva, neka vas vodi, neka vam da radost, neka vam da mir, neka vam da to zajedništvo sa njim, a to svoju blagodat, to svoju možemo pobeđivati sve, ali to je moja želja. Neka u ovoj novoj godini budemo više vredni Gospodu i više vremena provodimo sa njim. Evo za ovu prvu službu, za naš prvi molitelj u ovoj novoj kalendarskoj godini, čitat ćemo stihove, odnosno jedan stih iz Priče Solomonovih, Priče Solomona 27. glava, prvi stih. Reč Božja tu kaže, ne hvalite se sutrašnjim danom jer ne znaš šta će dan doneti. Ne hvali se sutrašnjim danom jer ne znaš šta će dan doneti. Ako se sjećate, mi smo počeli, ja sam počeo jednu kraću seriju za naš molitveni o sutrašnjem danu, hvali se sutrašnjim danom. Prošli put smo govorili iz Jakova, iz Apoljove poslanice, gdje je Jakov govorio o onim trgovcima koji su rekli da će ići u čitavu godinu, će, kaže, oni tamo trgovati i dobijaći itd. itd. Jakov im kaže, ludo je to što mislite tako jer ne znate ni šta vam sutrašnji dan nosi. Danas kao primjer, rekli smo da ćemo proći kroz nekoliko biblijskih primjera na tu temu i danas kao primjer čitamo iz Luke, iz 12. glave. Vi možete pratiti, a ne morate kako hoćete, mislim u vašim biblijama ja ću vam čitati iz 12. glave. Čitamo 19. i 20. stih, dakle Luke Evanđelje kaže i kazat ću duši svoje dušo, imaš mnogo imanja na mnogo godina, počiva, jedi, pij, veseli se. A Bog njemu reče, bezumniče, ovu noć uzet ću dušu tvoju od tebe, a što si pripravio, čime, čije će biti. Mislim da vam je poznat i ovaj primjer o ovom bezumniku, o bogatom bezumniku. Šta se desilo? On je bio bogati pre. Međutim, desilo mu se da je Gospod ga darivao posebno, i ne samo njega naravno, darivao je posebnom žrtvom, posebnim darovima te godine. On kaže, ne znam sad šta da radim, gdje ću sa tolikim, sa tolikim imanjem sada svojim, sa tolikim plodom. I ne ulazeći puno u karakter ovoga čovjeka, u njegovu veru, samo razmislimo, i samo razmislimo mi, ako se nađemo u ovoj situaciji, ako iznenada dođe do nekog velikog priliva novca, i počnemo razmisliti, a šta ću sad sa ovim novcem? I kad uvijek razmišljamo, a šta ćemo sad sa ovim novcem, obično razmišljamo šta ćemo mi za sebe uraditi sa tolikim novcem ili sa tolikim prilivom. A da li naša vera i naš karakter ne govori, zašto ti je dato taj višak, možda iznenada? Zar ne bi trebao to možda da podeliš sa nekim? Zar je Bog možda imao plan da vidi koliko si veran? Da li ovaj bogataš, da mu nije Bog govorio možda kroz ovaj dobitak? Da mu nije rekao, čoveče, zašto da rušiš staro koje je već dobro? Vi znate priču, ja vam govorim kao da već znate da ste čitali. U ovim prethodnim stihovima on kaže, znam šta ću, porušit ću stare ambare, napravit ću nove i tamo ću staviti sav svoj metak da mi ne propadne. Čoveče, porušit ćeš ono što je već bilo dobro. Izložit ćeš se novom izdatku, pravit ćeš nove ambare. I onda ćeš to sve da staviš, a da li ima neku upotrebu oko tebe? Da li si možda trebao nekom da daš nešto od tog svog suviška? To je suviša. Ali on nije reagovao ovako. Naša tema jeste vreme. Ne hvali se sutrašnjim danom. Dakle, ne ulazimo mnogo u karakter, ali evo, ovo samo iz ovoliko nekoliko ovih rečenica možemo da razmišljamo. Kakvi su ljudi koji ne razmišljaju o sutrašnjem danu, o vremenu, odnosno koji razmišljaju kao da im je sutrašnji dan siguran, da će sigurno ga dobiti. Dakle, on ne samo ga nije razmišljao o tom dobitku koji je dobio, da bi ga možda podelio sa nekim. Nije dovoljno vredno ovo dobitak koji mu Gospod daje. Nego čak nije dovoljno vrednovo ni vreme. I tu je Bog morao da se umeša. Znate, mi nekad jednostavno prevršimo meru i Bog mora da reaguje. Ali kad nas Gospod blagosilja da mora da reaguje u blagim stvarima, da ne mora suviše da nas kažnja, kao što je ovaj očigledno preterao sve granice. I vidite što on kaže.
Primetite ovaj 19. stih. Kazat ću duši svoje, dušo, imaš mnogo imanja, pazite, na mnogo godina. On je uzeo ono što mu ne pripada. Možda mu je dobitak i pripada, on se trudio i mučio se oko njega. Gospod je darivao taj dobitak. Darivao je taj njegov trud i rad. Darivao ga je i više, da možda može da podeli sa nekim. Ali vreme nije njegovo. Zato ono, dajte caru carevo, dajte Bogu Božije. Vreme nije vaše, vreme je Božije. Vreme nije naše. Sutrašnji dan nije naš. Evo mi se nalazimo na početku jedne kalendarske godine. I mi možda već razmišljamo kao da nam je ova cijela godina darma. Mi već pravimo planove šta ćemo raditi ove godine. Ali kaže, sutrašnji dan nije vaš. Za mnoge godine imaš. Kaže, imaš na mnoge godine. I Bog mora se umešati i kaže, a ko ti kaže da ćeš imati mnoge godine? Kao i što je Jakov duhom svetim rekao, pa vi ste bezumnici kad razmišljate da ćete imati cijelu godinu da idete. Otkud znate šta se može desiti za godinu dana? Tako isto sada. Imaš, kaže, na mnoge godine. Kaže Bog, bezumniče. Znate kad Bog nekom mora da kaže bezumniče? Dokle je to pošto? A ko ti kaže da ćeš imati toliko vremena? I tu se ogleda naša vera ili nevera. Ako mi razmišljamo o tolikim godinama bez Boga, ako razmišljamo, jer vidite, on je rekao, imat ću mnogo vremena i bit ću obezbeđen materijalno na mnogo vremena. Što to govori o njemu? Da on nema veru u Boga. Jer on ne veruje da će Bog da mu da i za sutra, i ako sada nema. Nego se samo pouzdaje u materijal. I to jeste to što mi hoćemo da i vreme materializujemo. Vi znate da ljudi već odavno govore, kaže, vreme je novac. Hoće neku duhovnu komponentu da prevedu u materijal. I to su radili marksisti, to se radi i ne samo marksisti. To rade ljudi kroz celu istoriju. I oni sad pokušavaju i vreme da materializuju. I Bog kaže, ne možete to da raditi, vreme pripada meni. Ono se vi ne znate vreme dok vam je određeno. Bezumniče još danas, još noć ja ću uzeti dušu svoju. I čije će onda to biti? To u čega se ti uzdaš? Koliko je bezumno uzdati se u materijalno, a ne uzdati se u Boga i nemati veru u Boga. Sutrašnji dan nije naš. Ova godina nije cijela naša. Može da bude, i slava Gospodu, ako će nam pokloniti ovu celu godinu. Ali već sutrašnji dan nije naš. I možda za početak ove nove godine da razmišljamo o tome. Ne samo starije osobe, znate. Mi nekad mislimo da samo starije osobe razmišljaju sutrašnjim danom, da eto, možda me Gospod neće probuditi, nego će se probuditi sa njim. Ali koliko mlađih osoba ode pre vremena? Koliko mlađih osoba je umrlo? Jeste li čuli da je porast samoubistva dece i u našoj zemlji i u celom svijetu? Samoubistvo? Koliko ljudi gine u saobraćaju? Koliko ljudi umire od misterija? Koliko ljudi umire od srca? Mladih ljudi? Po nekih drugih stvari. Nemojte misliti ako imate 15, 16, 25 ili 30 godina da je i sutrašnji dan vaš. Vreme nije kategorija koja mi vlada. Niti smo ikada mogli. Vreme je Božja kategorija. I zato hajde da razmišljamo o tome i na početku ove godine. I ako Gospod nam dozvoli i da nam vreme, da ga zaista iskoristimo kako treba. A ne da ga potraći. Da neka Gospod da prosi na svoju slavu. Amen.